ko si ti i šta hoćeš? Obećavao si mi rajsko voće. Ti Adam, a ja Eva. Zar da se zbog ljubavi strada, da srce prestane da peva? Pomislih, sve to šarada, a ja bih s nekim zajedno da snevam, da lepe snove ostvarujem, da se radujem što znam da darujem. Da, sada i ne znam šta da mislim, jer snovi moji su pokisli i da li voleti više i umem, jer samo razumno ja razumem. A ovo sve je kao ludost koja ranjava moju radost. A ti si zgazio mi mladost, erost mi stavio u okove, ukrao si mi najlepše sokove, koje si nudio velikodušno, a nastalo je vreme sušno. Hoću li ikad imati snage da čekam reči ljubavi blage, da noći budu obojene strašću, a da ne budem pod njenom vlašću? O, kako si me ranjavao, reči su tvoje otrovne strele, a mislila sam da su pred nama noći od erotike vrele. Ko si ti, šta hoćeš? Da li si svoj cilj postigao sada kad pred Bogom klečim i molitvama dušu lečim? Jer ti mi nisi osim patnje nikada ništa drugo dao, a bol još veći mi zadao i stavio me među zidove koji me stiskaju i guše, sivilo moje noći boje. Jecaj mi u grlu stoje, a dolaze mi iz svake pore i iz dubine cele duše.